Ovdje imam 2 kg jagoda i prvo što ću raditi, očistit ću ih od peteljki i listića. Peteljke i listiće od jagoda nemojte bacati, dobro ih operite i osušite. Od njih možete skuvati prelepi čaj, odličan je za dijabetičare, reguliše nivo šećera u krvi i pune su vitamina C. I očišćene jagode odnosim da ih dobro operem. I oprane i očišćene jagode stavljam u blender. I usitnit ću ih. I ovako samlevene jagode sipam u šerpu i tako ću odraditi sve jagode. I evo samlala sam jagode i sad će mi trebati sok od 2 limuna. Ovo je moment kada možete dodati šećer ako želite po ukusu, ja neću, dodat ću samo sok od limuna. Promešat ću i dodat ću 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da prokuva. I evo sok je proključao, formirala se pena i polako je skidamo. I kad sam skinula penu, na nižoj temperaturi kuvam sok 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja sok je gotov i sipat ću ga u flaše koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a poklopce koji imaju zaptimnu gumu 10 minuta u ključaloj vodi. I sok sipam u flaše. Napunila sam flašu i odmah zatvaramo sa poklopcem dok je vruće. I tako nastavljamo sve flaše da punimo. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljen sok može trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, očistit ću kilogram krušaka i kilogram jabuka. I ovako očistite sve jabuke. U šerpu stavljam očišćene jabuke. I na isti način očistit ću i kruške. Očišćene kruške dodajem u šerpu sa jabukama i iseckat ću na tanke kolutiće pola kilograma šargarepe. U šerpu dodajem iseckanu šargarepu i u šerpu ću sipati 2,5 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i kuvat ću dok voće i šargarepa ne omekšaju. Dok se voće kuva, tegle odnosim u rernu na 100 stepeni 30 minuta.
i treba će mi sok od 2 limuna. Voće je omekšalo iz šargarepa i prebacit ću ga u blender. Voda u kojoj se kuvalo voće nam treba, tako da je sačuvate. I sad ću izblendirati voće. I ovako izblendirano voće vraćam u šerpu i u tečnost gde se kuvalo. Sada je moment da dodate šećer po vašem ukusu. Ja neću dodati, dodat ću samo isceđen sok od 2 limuna. I promešat ću. Šerpu opet stavljamo na šporet i od momenta kada sok proključa kuvamo 20 minuta. Sok je kuvan i sipam ga u sterilisane tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. I vrh tegle obrisat ću sa limunovim sokom. Tegle ću zatvoriti poklopcima koje sam prethodno sterilisala 10 minuta u proključaloj vodi. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade, prekriću ih sa frotirom i kasnije ih nosim na hladno i tamno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sok od višanja. Idemo! Prvo što ću raditi, očistit ću peteljke, ovdje imam 2 kg višanja. Kada sam očistila od peteljke višnje, sada idem da ih operem. Višnje sam oprala i sada će mi trebati jedna šnala. Sa šnalom ću vaditi koštice. U ovaj deo gde je peteljka bila izvučemo i košticu izbacimo napolje i ostaje nam cela višnja. I tako ćemo odraditi sa svim višnjama. Očišćene višnje prebacit ću u blender. Blender ću zatvoriti i usitniti višnje. I sada ću i procediti kroz cediljku. Kada sam procedila sok, ostala je pulpa, nju nemojte bacati, nego je pojedite. I ovako ću odvojiti u čajnicu. I nastavljamo dalje sa proceđivanjem soka.
Sok sam procedila i sada će mi trebati proključala voda 1,5 litara. Dok čekam da mi voda proključa, treba će mi sok od 1 limuna. Isceđen limun dodat ću u sok. Voda je proključala i ovako vrelo sipat ću u šerpu sa sokom. Sve ću ovo promešati i nosimo na kuvanje. Sad ću sačekati da sok proključa. Kada bude proključao, skidat ćemo i penu. Samo vodite računa, smanjite temperaturu kada proključa, da pena ne izađe napolje, da vam ne iskipi. Sok je proključao i polako skidamo penu. Stavljate ručinicu jednu sa strane i tako sve radite dok ima pene. Evo, skinula sam penu, ostavit ću sok da vrije još 2-3 minuta i gotovo je. I ovako pripremljen sok sipat ću u prethodno sterilisane i čiste flaše. Možete i u tegle ako nemate flaše. Sok sam sipala u flaše i sad samo odozgo polako skinite i ovu penu. Ovako na tanjirić i svake flaše. I sada ćemo zatvoriti flaše sa čistim poklopcima. Flaše sam zatvorila. Sada ću ih prekriti sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosim ih na hladno i tamno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Za ovaj recept treba će nam blender. 100 grama borovnica ubacit ću u blender. Sada ću iseći jednu jabuku. Jabuka je domaća, neprskana, tako da neću ljuštiti koru. Očistit ću sredinu. I jabuku dodajem u blender. Oljuštit ću 3 kivija. I prepolovit ću kivi. Dodat ću i kivi u blender i oljuštit ću 1 limun. I prepolovit ću i limun. I u blender dodajem i limun. Očistit ću 20 grama đumbira. I iseckat ću đumbir. I đumbir dodajem u blender. I na kraju ću dodati 250 ml vode. Poklopit ću i sve ću ovo samleti.
I ovako pripremljen napitak sipam u čašu i vratit će vam energiju, očistiti organizam i ojačati imunitet. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!